Svi ljudi koje u životu srećemo su naši saigrači. Svako sa kim smo došli u kontakt i svako ko nam je bio važan na bilo koji način, a pogotovo ljudi koji su nas najviše u životu povredili, da su to zapravo naši najvažniji saigrači. I učitelji, naravno, saigrači. Naučili nekim lekcijama da drugi put nećemo. Naravno. Ako počnemo da posmatramo naš život kao pozorište, imamo jednu pozorišnu predstavu i glumci izlaze na pozorišnu predstavu. Predstava nekad, zavisnosti od radnje, može da traje godinama i tako dalje. To je taj linearni vreme, prostor, okvir, iluziju u kojem se mi nalazimo. Glumci na pozornici igraju očeve, majke, krvne neprijatelje, ubice. Jedni od druge se ogreše, rade jedni drugima užasne stvari, ponašaju se jako loše jedni prema drugima i predstava se završi i oni odu na piće posle i razgovaraju o predstavi. Dakle, oni nisu krvni neprijatelji, oni su kolege i vole se. Oni su imali ulogu. Upravo to se dešava u našem životu sa ljudima koji se o nas ogreše, koji se prema nama ponašaju loše. Njihova uloga je da u našem životu urade to što su radili da bi nama dali priliku da to osvestimo, spoznamo i onda promenimo. Nije u početku lako to prihvatiti, ali je stvarno tako. I kad vidimo nekog, kad to prihvatiš, onda kad vidimo nekog najgoreg neprijatelja, znači ponaša se prema nama najgore što može, onda treba povedati, ovo je baš dobro igra svoju ulogu, svaka mu čast. Iste sekunde ćemo osetiti energetsku promenu, dakle promenu i upitati se čemu ovo mene može da nauči. Dobra tehnika je da se malo izmestiš iz samog sebe i da posmatraš sebe u nekoj situaciji. To je put transcendencije ega. Znači to ti je, jer ako si ti suviše upleten i iz afekta te neko uvuče, naročito ako je neko sklon manipulaciji, da bi mogao da se odvojiš od toga i da vidiš šta ćeš, ti se samo izdvoji ulogu posmatrača i gledaj šta ti se dešava. I gledaj šta on radi i šta ti radiš i šta bi ti tu mogao i šta je realno tu, a šta nije.